Na član 6. amandman je podneo narodni poslanik Zoran Despotović.Da li neko želi reč? Kolega Despotović, izvolite. Zahvaljujem, gospodine Arsiću. Dame i gospodo narodni poslanici, predloženi amandman Srpske radikalne stranke odnosi se na Predlog zakona o agencijskom zapošljavanju, na član 6, gde smo tražili njegovo brisanje, sa obrazloženjem da je ovakav oblik zapošljavanja potpuno neprihvatljiv i u suprotnosti je sa pravima radnika. Zapošljavanje preko agencija je neprimereno i zakon koji se predlaže je diskriminatorski. Svi ovi prateći zakoni uz budžet za 2020. godinu su predlozi izmena i dopuna, a ovo je potpuno nov zakon. U ovom predlogu zakona se pominju neki termini iz radnog prava, ustupljeni, zaposleni, kao i poslodavac, korisnik. Izjednačavaju se pravima i jedini i drugi radnici. Sve je to lepo ovde upakovano. Međutim, ostaje otvoreno pitanje šta poslodavac, odnosno korisnik u ovom slučaju, dobija u pogledu, recimo, na kvalitet ljudskih resursa. I ovde se plaćaju uverenja o položenom stručnom ispitu. U predlogu predlagač se nije opredelio direktno koja će inspekcija vršiti nadzor. Imamo inspekciju rada ili upravna inspekcija. Ponovit ću još jednom principijalni stav Srpske radikalne stranke da smo mi apsolutno protiv ovakvog vida zapošljavanja, jer su to obično uhlebe nestručni i prevashodno stranački ljudi. Zaočekivati je da će veliki broj partijskih simpatizera dodatno biti zaposlen u javnom sektoru, pošto se priprema zakon o ukidanju zakona o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru. Hvala. Reč ima narodni poslanik Violeta Lutovac-Đurđević. Izvolite. Hvala, predsedavajući. Ja se slažem sa obrazloženjem, odnosno mišljenjem vlade da amandman ne treba prihvatiti i smatram da član 6 zakona mora da postoji u zakonu, jer je njime jasno propisano da je Ministarstvo za rad zaduženo, da agencija izdaje dozvolu za rad. Takođe je zakonom ovim regulisano, tačno regulisano i koji su uslovi koje agencija treba da ispuni da bi dobila dozvolu za rad, kao i vremensko trajanje dozvole za rad agencije, koje je 5 godina. I takođe da mesec dana pre isteka važenja dozvole agencija mora da podnese zahtev za obnavljanje iste. Ono što je još jako važno jeste da ministarstvo vodi evidenciju o podacima koje sadrži agencija, odnosno apsolutno ima informaciju o svim zaposlenima preko agencije. Ja smatram da je ovim zakonom zapravo se utvrđuju uslovi za rad agencije koja obezbeđuje jednake uslove za rad i zaposlenima preko agencije koje ustupa poslodavcu korisniku, ali i neposredno zaposlenih kod poslodavca korisnika, čime će svakako da se spreči i nelojalna konkurencija, a što je najvažnije, zaštita svih zaposlenih. Obzirom da je preko agencije oko 2% stanovništva angažovano, smatram da je 100.000 ljudi zaposlenih na ovaj način i tekako zaštićeno, i ne samo 100.000 zaposlenih u ovom trenutku, već i svi radnici koji će nekada zaključiti ugovor sa agencijom. Takođe, usvajanjem ovog zakona sprečit ćemo i zloupotrebu prava radnika, što smo imali ovaj slučaj da se susretnemo dok zakon o agencijskom zapošljavanju danas nije bio predložen od strane vlade, jer su im bila uskraćena prava i na korišćenje godišnjeg odmora, kao i prava na odsustvo sa posla usled bolesti, kao i neka druga prava. U ovome svemu vidim neophodnost donošenja predloga zakona, jer ćemo regulisati rad agencije, obzirom da je do sada bila prisutna na tržištu rada dugi niz godina, a da njeno zapravo plan rada nije bio regulisan. A ono što je najvažnije, usvajanjem ovog predloga zakona sprečit ćemo rad na crno i direktno uticati na porast broja zaposlenih, jer će radnici postati vidljivi. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Zoran Despotović. Pa evo, ja bih se složio sa koleginicom da agencija posle ovog mandata da je primi i da slučajno je ne prijavi, kao što se to dešava recimo agencijama u Srbiji, koliko ih ima, da se radnik zaposli, radi po 12 sati,
a ne bude prijavljen. Recimo, evo jedna od agencija, između ostalih koliko ih ima, Protect Max, koja koristi ovo što koleginica reče, zloupotrebljava pravo radnika. Tačno je da zloupotrebljava pravo radnika, ali ih ne prijavljuje. E zato je Srpska radikalna stranka jasno rekla da je protiv ovakvih i sličnih agencija kojih u Srbiji ima preko 150. A i ne zna se, odnosno tačan broj koliko ih ima. Zato, uvažena koleginice, meni je kao što vi ili znate ili nećete da priznate da su ovakve agencije zloupotrebljavaju pravo radnika. Hvala. Pravo na repliku, narodni poslanik Violeta Lutovac-Đurđević, izvolite. Poštovani predsedavajući, da ne bismo mislili šta bi bilo kad bi bilo, zato i usvajam ovaj predlog zakona o kome danas raspravljamo u pojedinostima i ja bih samo naglasila da je sadašnjim predlogom zakona regulisana prekršajna odgovornost i da je u fokusu ovog predloga zakona apsolutna zaštita prava svih radnika, kao što sam rekla, i onih radnika koji su sada potpisali ugovor sa agencijom na privremene, na određeno ili na neodređeno, a ujedno je apsolutno zaštitila i sve druge radnike koji će možda biti u budućnosti angažovani preko agencije. Hvala. Pravo na repliku, narodni poslanik Zoran Despotović. A šta je bilo, postavlja se pitanje šta je bilo do sad? Zašto se nije reagovala na vreme? Da recimo od 120 radnika ili 20 recimo, pa je prijavljeno samo 5. Zašto se nije do sada reagovalo? I sutra kada agencija stavi ključ u bravu, šta će se posle toga desiti? Šta će se desiti sa tim radnicima? Ko će im tada plaćati penzijsko i invalidsko osiguranje i lične dohotke? U ovom slučaju samo oni rade na crno, verovatno u noćnim satima, a posle podne prijave tih 4-5 radnika koji sutra ako dođe inspekcija i kontroliše.